jednom momentu bila uznemirena i ja sam dodala taj komunikator i pitala sam je šta želiš. I ona je meni kliknula da jede. Srna do tada nikada nije tražila da jede. To su jako velike stvari za decu sa problemom. Mesec. Ta je njena sreća kada ona uspe nešto da kaže. Kada ona uspe da ispolji bilo koju emociju, prvo što više, mnogo malo imamo tih momenata kada ona vrišti i kada je nervozna jer ne zna da ispolji nešto što hoće da kaže. Ali drugo, ta sreća da ona uspeva sa nekim da komunicira je po meni fantastična. Uzme i klikne, na primjer, baš na primjer, hoćemo da si igramo te igre, hoćemo da si igramo sa tim igračkama. Ona sada svakog dana govori nove reči, u stanju je da komunicira sa roditeljima o svojim željama, o svojim potrebama, kao i da se igra sa njima i da učestvuje u tim svakodnevnim kućnim rutinama. Potreba asistivne tehnologije može da ima kod dece na ranom uzrastu. I roditelji su bili veoma uspešni u primjeni komunikatora jer su ga oni koristili ne samo u radu sa stručnjacima na tretmanima, već svakog dana u kući, po celi dan, kada učestvuje u nekim porodičnim rutinama za vreme ishrane, kada se igraju sa detetom, kada čitaju priče. I to je zapravo ono što je pomoglo devojčici da i na kraju i razvije verbalnu komunikaciju. Ja za sve kada su deca sa problemom u razvoju u pitanju, mislim da je jako bitan pravi trenutak. Ali vi kod njih nekad ni ne znate kada je pravi trenutak. I nekad nije loše nešto krenuti i mnogo ranije, jer će možda taj trenutak i da dođe ranije.